ljuta. Domaćica. Uzmi još malo. Ajde, dok je još vruće. Ne valja kad se ohladi. Ja u sebi. Neka hvala. Ja pazim na liniju. Na dijeti sam. Domaćica. Samo sipaj, još. Slobodno. Ja u sebi. Sita sam. Domaćica. Uzmi prste da poližeš. Ja u sebi. Neću da ližem prste, pobogu. Dosta mi je. Najela sam se. Domaćica. Smršala si, ne valja to. Ne stoji ti. Ja u sebi. Tako je, ne stoji mi ništa. Vidi ove pantalone. Zato sad ne jedem. Domaćica. Vidi kako si mršava. Ko grana. Ja u sebi. Mršava ko grana. Ja grana. Ja nisam grana. Domaćica. Moraš da se ugojiš. Ja u sebi. Ne moram. Evo gojim se upravo. I ko je kriv? Vi i vaša šerpa. Uzmi, jedi, sipaj. Imam i ja dušu. Domaćica. Mi volimo goste. Mi smo gostoprimljivi. Napuni tanjir. Ja u sebi. Da, vi ste gostoprimljivi. A ja? Ja sam debela. Samo sipaj. Gost nek žvaće dok ne crkne. Pardon, ne gost, grana. E pa, grana sad ne može da zakopča pantalone. Sve joj je tesno, ali može da žvaće. Njam, njam, jako ukusno, njam, njam. E pa sad je dosta. Sad će grana ići gola, jer grana nema šta da obuče. A da, neću gola. Sramota. Gola, zamisli. Nije sramota. Sramota je reći ne. A kad kažeš da, onda ideš gola. Gola? Nego kako? Nemam šta da obučem.
Sve mi je tesno. Tesno, sorry. Mršava ko grana. Dragi gosti, ova gošća ovde je grana. Prijatno. Gosti. Ja u sebi. Šta se dešava? Šta im je? Gosti. Dobra. Ljuta. Taman. Tek. Ja u sebi. O čemu se radi? Paprika. Majko mila. Domaćin. Snajka, šta kažeš? Ja. Snajka ostala bez teksta. Snajka nema reči. Domaćica. Vidi je, nije masno. Tek. Ja u sebi. Tek. Znam ja to vaše tek. Tek, ju prase na stolu. Tek, ju masno prase. Tek, ju snajka prase. Tek, nećete me prevariti. Domaćica. Ovo ti je dijetalno. Posluži se. Ja u sebi. Dijetalno. Ovo je masno ko đavo. Neka hvala. Ja ću salatu. Gosti. Ona je zeka. Gricka salatu. Ja u sebi. Ja zeka. Ja grickam. Ja žderem. Zato sad grickam. Nemate pojma. Gosti. Zeka, gricka, vidi je. Ja u sebi. Zeka, jeli? Može zeka i da se skine. Zeki tesne pantalone. Skinuo se zeka. Sorry. Tu za stolom. Zato bolje ćutite. Inače će biti ju vidi, zeka go. Gosti. Garant ne jede meso. Šta? Meso? Ne jede meso? Ju? Ja u sebi. Dragi gosti, red i mir u tuđoj kući. Domaćica. Nisi se najela. Ja u sebi. U pravu ste. Nisam se najela. Prejela sam se. Gosti. Nemoj da se stidiš. Stidi se, pusti je. Ja u sebi. Ko? Ja? Ja se stidim. Ja se ne stidim. Da se stidim, sad bih zakopčala pantalone. Gosti. Slabo jede. Ima loš apetit.
Ja u sebi. Ja slabo jedem. Ni u ludilu. Moj apetit nikad bolji. Jedem sve živo. Domaćin. Da nazdravimo. Sipa joj rakiju. Ja u sebi. Ja ne podnosim rakiju. Domaćin. Samo sipaj. Ja u sebi. Dosta, čoveče. Domaćin. Nije dosta. Živeli. Gosti. Joj. Ju. Ja u sebi. Pa šta je sad opet? Šta se dešava? Gosti. Dobra. Ljuta. Taman. Tek. Ja u sebi. Rakija. Bože dragi. Domaćin. Snajka, šta ti kažeš? Ja u sebi. Snajka je ljuta, a zeka ne pije rakiju. Domaćica. Gde si pošla? Čekaj da ti spakujem. Jedna tegla, druga tegla. Evo. Ponesi. Ja u sebi. Sad je stvarno dosta. Ne vredi. Nek ide život. Poneću sve i daj mi kašiku. I rakiju. I onu papriku. Zeka je ogladneo. Kraj.